Dobrodošli u predlistavanje. Irina Veljković i Petar Luković, glavni urednik XXZ magazina. Da. Sam dobro rekao? Jes, jes. Dobro. Magazin novi? Magazin, da. To ime na mesec dana počesno da radi. Je li ima povratnih reakcija? To ima, da. Mislim, ja sam mislio nekad, tu je u stvari nekakav, da kažem, nastavak. Nečeo su bile e-novine koje su zatvorene, a sad smo napravili jedan malo novi koncept, modernizovali i bavimo se tako nekakvim malo drugačijim stvarima, da ne bude sve isto u životu, da se nešto promeni. Dobro je. A kad kažete drugačije, šta znači to drugačije? S obzirom da imamo, evo, štampane medije, razne portale. upravo to je. Pa, šta nam novo donosi? Šta je, pa no, zato mislim drugačije od svega to što pokušavamo da se bavimo novinarstvom na jedan drugačiji način, da imamo dugačke tekstove, da se ne bavimo dnevnim temama, da se ne bavimo načinom tabloidnim, da nemamo ništa kratko. Dakle, mislim da postoji jedan problem, ne samo u Srbiji, nego na Balkanu. Ljudi su odvikli se od činjenice da čitaju. Oni se informišu preko SMS-a, preko naslova, preko... Ono, na brzinu, što vi ste. Pa da, ali niko ne čita. Mislim, gomila ljudi ne čita. Ja, mislim, meni je želja i da vratim čitanje, da ljudi čitaju tekstove. Recimo, ja kad nekom kažem da imam tekstove na portalu koji su dugački, ne znam, 15, 20, 30 kucanih strana, to je kao neka mala knjiga. Onda ljudi, mislim, to moramo da naviknemo ljude, pokušavamo da naviknemo ljude da čitaju. Jer to je novinarstvo. Ovo što mi pokazuje tu na stolu, to je... Da, nemno šta. To se možda zove novinarstvo, ali ja to, po meni to nije. Tako da, možemo da pitam, pričamo o tome. To je za informaciju i za... Zezdanje i za... Možda je to vero ta svakodnevnica i način života. Dobro. Da, ljudi nemaju vremena da sebe da čitaju. Pa dobro, kako imaju vremena za to. Dakle, za to mogu da posete nešto, počitaju neko drugo. To je isto pitanje kao, mislim već ima, ne znam koliko ima, vjerojatno godinama, decenijama, zašto ljudi ne čitaju knjige? Pa sad, ajde, još nismo došli do nekog konkretnog odgovora, sem ljudi nemaju vremena. Mislim, ljudi imaju vremena za to. Ako imaju vremena za kafanu, ako imaju vremena za televiziju, ako imaju vremena za pivu, ako imaju... Pa dobro, za razne gluposti u životu, onda mogu i da imaju za knjigu. Dakle, nije to pitanje. Pitanje je i navike... Kako iskoristimo to vreme? Da, kako iskoristimo? Kako, ja pokušavam da kažem ljudima da vreme možete iskoristiti ili pametno ili glupo, pa na njima je izbor kako da iskoristimo. E sad, upravo kad pričamo o tome, uopšte, kažeš da novinarstvo više nije ono, s obzirom da si ti čovek od... Misliš, kako bi... Ajde, će mi postojiš pitanje kako je novinarstvo. Kako je novinarstvo, da. Katastrofalno, generalno. Ne mislim samo sad, generalno, katastrofalno, svih ovih godina. Užasno je katastrofalno. A zašto, mislimo? Od toga, pa jedan deo je vezan za tehnologiju, jedan deo je vezan za... Čisto na tehnološkom nivou, zato što... su pojavom društvenih mreža, SMS-a i ne znam, Facebooka i svega, sve je sve rudimentirano i svedeno samo na golu informaciju i na linkove neke i na jedno tabloidno razmišljanje. Dakle, to je jedna od razloga. To je naziv propast štampe kao takve, zato što štampa, baš štampa, govorim ovo, što je print, nije uspela da izađe iz tih, kako da kažem, iz tih šablona i šema. Ili postoji tabloid, ili postoji nešto što je još glupo, dosadno, kako da kažem. Mislim, ne postoji, niko se kod nas nije pokušao da se promeni na način na koji se menjaju svetske listovi, kako se menja Guardian, kako se menja Boston Globe, kako se menja Washington Post ili kako se menja New York Times. Pa, pošto ljudi ne znaju šta je to, a kamo li da čitaju, onda im je teško da vam kažem na nekim primjerima, ali generalno, novinarstvo mora da se menja, ono ovako mora da se menja da bi bilo novinarstvo. Mislim, ja ovde vidim da je to, to se zove novinarstvo, ima čak i nagrade da dobiju za to, ali to nije to. A da, ali upravo u poslednje vreme i sad dok je bila kampanja, kao da postoje dvostruki aršini, novinari na jednoj strani i novinari na drugoj strani. Zašto se to dešava, mislim, ono, svi radimo... Pa stvar, mislim, kako da kažeš. Ili gledanje iz jednog ugla, mislim, ono, jedan gleda iz jednog ugla, drugi gleda... Da, to je više stvar politike, nego što je stvar profesije. Ali kada reču profesije, govorim, profesija je svima zajednička loša. Mislim, ne mislim da držimo neke lekcije nekome, ali generalno je to svako ko ima malo mozga priznaće da je ovo što imamo u medijima, da je to, mislim, loše, katastrofalno. Mislim, meni je žao što ljudi ne prate i ne čitaju šta kao... Da moramo neki put, da nismo najpametniji, pa možemo da vidimo kako ljudi u svetu se modernizuju i kako se
vraćaju nekim, kažem, i nekim vidima novinarstva koje, ajde da kažem, kod nas nestalo i zaboravljeno. Znaš, kad pišeš o nekom, pišeš o nekom događaju, to više nije, ja mrzim reči istraživačko novinarstvo, ja ne znam šta to znači. U nekoj definiciji to je dobijaviš ono što drugi ne sme da ti, ili ono da dobijaviš ono što svi znaju, ali niko ne usuđuje da se dobijavi. Međutim, to je jedna od starih definicija, kod nas je to postala definicija da objaviš nešto što ti doturi jedna služba, druga služba, prijatelj, policija, otko znam ko. I to sa novinarstvom nikakve veze nema. Ovde, šta znam, ovde su, kako se zove onaj, Dečinović iz Krika, Sinsa, kako da je, Krika, Skrima. Pa te čovjek, mislim, dobio tolike nagrade, nikad nije napisao tekst nikako. On je samo objavljivao dokumenta, mislim. On je nikad u životu, mislim, to može bilo ko, može to hausmajster da, mesto njega da objavi to. Dakle, to nema veze sa novinarstvom, ću to da kažem. Tako da istraživaš novinarstvo je potpuno besmisleno. To je, ja to nikad, ja to, ja mrzim tu reč, mrzim taj pojam i ja budem iskren po svih godina, ja nemam pojma što to znači kod nas u ovom. To u svetu znači nešto drugo. A ovde ne znači ništa. To znači da radiš za nekoga i da dobiješ neke papire i da imaš neku ideju za toga, pojma nemam, političku, uvek je političko i su pare u pitanju. Tako da je, kako da kažem, to se, taj problem sa medijima se, to nije sad samo ovaj, da kažem da je to problem jedne vlasti ili problem to traje već. Zbog zaključujem da ne čitate dnevne novine. Ne, ne čitam, ajde, ovako, uopšte ne, evo da budem iskren, ne pamtim da sam u ruke uzeo ovako, da me nametno. Odakle crpite teme za tekstove? Zato ga kažem, prvo, imam, ajde, mislim, ako koristim naravno internet i neke stvari, mislim, dosta stvari saznam, naravno, preko internet. Neki put kad mi neko baš kaže, moraš da nešto pogledaš, pa ja to pogledam ovako. A inače, na dnevnom nivou ne mogu to da čitam. Ne znam toga, mislim, gadim se, budem najiskreniji. Mislim, to mi, dosta da mi to čitam. Dosta sam u životu radio i dosta sam, mislim, ja sam ovaj, ja više ne znam, 1000 godina. I prošao sam svašta u životu, sam sve čitao. Politiku u najgore vreme, novosti, politiku u ekspresu u najgore doba. Sve te ludačke listove, sad ove tabloide i ove sve jedno, nikakve razlike među ovog, gde je ovo tamo, evo tamo levo, najlevlji. I među toga i ovoga nikakve razlike nema. To je sad, mislim, kako da kažem, isto pakovanje, ali mislim, isti je šit, kako da kažem, nikakve razlike nema. Tako da nemam, hoću da kažem, nemam ništa ovde da pročitam što bih, ja uvijek imam jedan, ajde da kažem, ovakav jedan kriterijum. Kad gledam, čitam bilo koja novina i uvijek pomislim, Bože, zato stoji nekakav tekst koji bih ja volao da kao glavni urednik imam u svojim novinama. Ako mi veruješ od 100 teksta, ne možda ima jedan. Ali kad čitam neke tekstove, šta znam, recimo, sam čitao Boston Globe, a u kojem ti su 10 teksta, 9 bih volao da imam. Zato što se i bavi sa drugim temama, ljudi pišu drugčije. Ljudi pišu, ljudi znaju. Ovdje mi je jedna... A kad kažeš teme, koje su to teme, mislim? Pa, kako ti kažem, to su i analize, politika i kultura, i književnost, i televizija, i to su i eseji politički. To je, mislim, ja ne znam, ako mi možda mi kažete, ko je od ovih svih novina ikad napisao tekst duži od dve kucane strane? Evo imamo Ekspres. Ja mislim da je Ekspres pokušava. Pa dobro, Ekspres, gde ste se Nedeljnik? Nedeljnik i on ima od Nedeljnike. Ne, Nedeljnik, mi godine ste bar... Od Nedeljnike, aha, pričamo... Mislim, govorimo, Nedeljnike nešto, govorim sa od Nedeljnike. Zato što, mislim, sad ja kao... Ne branim dnevne novine, da, nego prosto razmišljam. Ovde je toliko tih dnevnih događaja, toliko toga se dešava. I šta pamtiš od toga? Koliko to traje? Izvini, koliko traje to? Da, da. To traje danas, to traje jedan dan, desi ujutru uče zaboraviš. Mislim, zašto? Zato što ima toliko događaja. Ima, mislim, prestajem da kažem, ima puno glupih događaja, a poznatno, glupih. Mislim, ja ne znam stvarno, kada bi čovjek gledao dnevno koliko šta se proizvodi od vesti, baš oni. Šta možda bude tema? Ništa. Možda od 100, 1000 možda bude jedna tema. To prođe. Prođe ti ovako. Mislim, razumeš? Ti samo pogledaš te tu vesti sutra. Evo, sutra napravimo testu. Dođemo ovde i da vas pitam ovde javno, da mi kažete 10 vesti koje ste upamtili od juče. Nije imate šanse da upamtim. Pa zato što smo svi zatrpani tim. Mislim, to su sve besmislene vesti. Ko je šta rekao, ko je jedan dan rekao, jedan najavljuje rat, jedan sutra će, bit će nešto strašno, sutra ga nema nigde, ništa tu nema. Da jesme, sad kad se sjeti prvih lekcija iz novinarstva koje sam dobio na radio studiju B, je bilo da bi vest ušla u dnevnik, mora da bude zanimljiva pre svega, a posle ćemo da proverimo da li je tačno. Dobro, ali pazi, niti je zanimljivo, niti je istina, niti je tačno,
nego je sve glupo. Pa kaže mi, evo, možda sam zaboravio tu prvu lekciju. Ne, ja imam jedan problem. Mislim, ja sam alergičan na nepismenost. Užasno sam alergičan. To je, mislim, svi znaju za moju tu. Da. Moj problem sa nepismenost. Mislim, ovo je sve nepismeno. To je 90%, mislim, tebi sve vratilo u osnovnu školu, vratiti novine. Ja stalno pričam o mojoj redakciji. Ja bih strašno volio da neko tih novina nepismenih dođe kod mene u redakciju pa da vidi kako bih reagovao kad bi to nešto neki tekst. To bih strašno volio da vidim. Da vidim njihovu reakciju. Ali ovde su navikli. Ovde su pogrešni naslovi, su padeži, pogreši. Ovde mozak ne funkcioniše. Tako da to više nije problem, kako bih rekao, mental, kada kažem nepismenost. Ne mislim samo da si naučio padeži, nego mentalno nepismenost. Ne znaš šta da kažeš uopšte. A drugo, to mislim, čak i na nivou tabloida ovo je glupo. Kako da kažem, to su glupi naslovi. Mislim, ja ne volim, ja to ne volim, te tekstove kratke, bez veze, evo, šta ima forma. Ima tu još neki još... Imamo Srpski telegraf, Blic imamo, Novosti, dobro. Užasno. I Ekspres, Politika, jer ovo mislim, to su sve dnevne nove. Čekaj, Rina, si ti znala da ono čita nove? Ja, ne, rekla. Ne, ona je rekla. A gdje su gore, kaži televizija? Ne, gledam televiziju. Ja sam, evo, sedma godina, od 2010. ne gledam uopšte, ništa ne gledam televiziju. Uopšte, mislim, ne padam. Mislim, imam televizor, ali ga ne koristim da bi gledao emisije. Gledam samo futbol na ovom sport kanalu, to je jedan žurnal na televiziji, ali zato ja sam pravim svoj program. Mislim, ni da ne gledam ništa, gledam. Mislim, gledam serije, gledam dokumentarce, gledam filmove, gledam razne polemike sveta, to skinem na internetu i to gledam. Ali da gledam ovako, gledam emisiju nekom na televiziji, nisam gledao ni jednu. Nisam ni sebe gledao, mislim. Pa jedan put sam imao televiziju, da sam bio... Dugo, ne idem ja televiziju, ne volim našu televiziju, ne volim televiziju uopšte, ne našu, ne volim uopšte. Ovo je, mislim, da je priza nekoliko puta dnevno, tako da možda ukačiš ovo. S obzirom da se nije bilo... Ne, pa ne gledam, ne volim da gledam, mislim... Ti nije na internetu, s obzirom da koristiš njim. Vi stvarno mislite da ja želim da vidim sebe na televiziju, da se slušam. Ne, nisam ošto od tih ljudi koji, kako ti kažem, ne volim to. Ali ne volim, naprosto... Ništa me ne interesuje, ne mislim samo na vašu televiziju, jedno me ništa ne interesuje, zašto bih ja morao to da sedim i slušam nešto. Možda je potrebno da se pojaviš upravo ovo sad o čemu si pričao, o pismenosti uopšte, o ljudima i... Ali znam, ali to prođe, mislim, ne kažem, mislim, i ovo će proći, ovo sad ovo je... Da pitamo zapet gledalce popodne, ko je bio, ja bio neki ludak, nešto pričao, ali nam... Ne, ja s obzirom da... Ali nema, mislim, ajde, nemoj da... Budimo iskreni. A uticaj na gledalce, na čitalce od strane ljudi iz medija, ne mislim svih medija, ali ljudi iz medija je generalno jako malo. Sem, ako ljudi naviknu ovako da veruju raznim novinama, pa da čitaju, pa da se pale, pa da luduju, to... Tako ja gledam, pošto se bavim sad internet novinarstva, da kažem uslovno rečeno, onda, hoću da kažem koliko je to dobro, koliko je internet bio fenomenalno, fantastična stvar, toliko je kod nas će se pretvorio to u oružje ludaka, mentalno poremećenih, politički poremećenih, tako da to vidite u komentarima, to se svaki idiot, svako onaj koji nikad ne bi smeo da ima pravo, da bilo što kaže, dobije pravo da komentariše, da drži lekcije, da preti, da objašnjava, i to je jedna velika razlika u odnosu na 80. godine, kad u medijima nije svako ima pristupa. I to ja, mislim, kako da kažem, to su neka zlatna vremena. Ako neko misli da to možda izgleda i s ove strane kao neka vrsta cenzure, možda nekom izgleda kao cenzura, ali je to bilo jedno vreme kad je postoje neka vrsta filtera. Možeš ti da misliš šta god hoćeš, ali ne možeš da napišeš. Sorry, nećeš. Mislim, ne može svaki idiot da piše. I ne može svaki idiot da se pojavi na televiziji. Upravo je bilo, i to su govorili, da postaneš novinar, pogotovo u pisanom politici. Da. Koliko je godina trebalo, pa... Pa nema, sad postaneš odmah. Sad postaneš, bati ovako, ja gledao sam na nekom portalu, kaže, postanite urednik, postanite kolumnista. Zovemo čitavce da postanu kolumnisti i analitičari, odmah ovako, preko noći. Postani direktor. Šta je sledeće? Postani hirurg odmah, sutra, preko noći, odmah. Ali mora malo te propitati. Ne, ali ne treba, mislim, smatra se da nam naš to svako može da radi. Da. Svako. Pa, mislim, ja vidim da to svako. Zato ja nisam član ni UNS-a, ni NUNS-a i mrzim najviše reč kolega. Zato što ja ne smatram da je ovo što postoji, da sam ja u istoj toj kategoriji. Ako su oni kolega, onda ja nisam, ja sam van toga. Zato nisam član ničega i na to sam najviše ponosan. Evo, sad već 17. godine nisam član nijednog tog udruženja, niti me
uopšte interesuje njihova pravila, njihove budalaštine, njihove saopštenja, njihove... Oni imaju neke kodekse, nešto što je to sve budalaštvo. Mislim, ništa to ne pomaže. Pogledajte samo ovdje, pogledajte ove novine ovdje. Mislim, nije vam dao nekog udara po novinama, pa je. Tako da je to, kažem, ovo su sve, ovo sve za sastavno. Znači, džaba smo donosili. Da, džabe, pa ja sam da. To da vam kažem. Ali da. Koji nam, dajte nam neki tekst iz XXV magazina koji preporučujete. Evo, recimo, jedan koji tekst. Koji vam je najdraži? Ba nije najdraži, ja mislim to kao deta, da kao imam djecu koja mi deta najdraže, sva su mi deca najdraže. Da, da. Imam tekst koji prevedem. Evo, tražim. Ja prevedim tekstove, dakle, ljudi mi sveta. To je tekst o Putinu. Sad, ja ne znam, ja nemam tablet, tako da ne znam to što ti radiš po tome. Imaš u gornjem gore, ajde. Tražim. Ima jedan veliki tekst o Putinu, koji je dugačak 30 kucanih strana. I šta imaš u tom? I to je jedna stvar koju, kako da kažem, ja preporučujem da ja pročitaju. Dakle, nije to pamflet, to je veliki tekst. To je nešto što je ozbiljno, što je dobro. I sad očekuje od nas odgovor na pitanje. Je li tu Putin predstavljen afirmativno ili ne? Ne, nije to pitanje. Ošto se ne bavi time. To je tekst o 7 mitova koji vladaju o Putinu i razreda, rekao bih, literalno političko razreda svakog tih mitova. Mi u tome razlika, a tvoje pitanje je odlično, mogu li ti kada da. Da, pa ne, jer na to se svodi... Sve veki sin, što najti pohvalim pitanje. A, zato što kod nas sve što napišeš da, uvek pita, svodi, na to, da. Svodi se na to. Da li je nešto za, da li je nešto protiv, je li on u vlasti ili u opoziciji, da li on, mislim, razumeš, mislim, to... Novinarstvo pravo je, kako ti kažem, ne samo iznad toga, mislim, ne mogu se baviti. Kad se baviš politikom, to je baviš se politikom, pa onda daš svoj jasni stav, imam im i prezimeno, razumeš, kao što ja pišem i kažem šta mislim. Ali kad praviš neke velike teme, to nije pitanje za ili protiv, znaš, mislim, to je... Jer obično je to tako u novinama. Pa kod nas je sve to. Kod nas je sve to, još na prognozi samo, budemo za ili protiv, jer smo protiv tiše danas, jer smo za tišu. Da. Znači, ti ne možeš ništa pročitaš da imaš, da ti da mogućnost protiv, znaš. Ja sam za, ajde, znaš. Nemoj definitivno, da. Tek da donesemo dinamiku razvoja. Da, da. Tako da kažem, ono, mislim, svi moji prijatelji znaju šta mislim, nisam, znaju su da neću da komentarišem ništa i da to ne čitam uopšte, niti tu i tamo neki put retko, kad kažem, i to preko interneta pogledam, ali može čovjek da živi i bez ovoga, može, i to hoću da kažem ljudima. Dobro, mi smo društvo, materijalno društvo, i onda jednostavno mora da se živi i od nečega, mislim. Ne, pa ja nemam ništa protiv, ja mislim, nisam ja od onih koji će sad staviti u logor sve te ljude, ali mogu da kažem tome da ono što ti ljudi rade, da mi se to ne sviđa uopšte i da neću da prljam ruke da to čitam, zato što mi je to dosadno i glupo mi je. Mogu neko vreme tomu, mogu bi čuvati da čitam neko vreme, ali ne mogu više. Imajte u vidu da ja to radim 20 godina, da sam knjige pisao, pisao sam nekoliko knjiga koje su se bavile upravo medijima, citiranjima, pričama. Mislim, ja sam dosta u životu toga uradio, sad neka drugi, neka čitaju drugi ljudi koji se time bave. Došlo je vreme da čitam nešto lepo i da gledam nešto dobro i da u nečemu pametno uživam. Pre ovog magazina imao si e-magazin, ili tako? Nije e-magazin, imao sam portal e-novine. Šta se desilo sa njima? Pa one su ubijene, da kažem ovako, one su ubijene, dakle, one su nizom sudskih tužbi od raznih ludaka i fotografa, one su ubijene, tako da je firma otišla u stečaj i više nije mogao da se izdrži. Ja sam, mislim, ta firma je platila sudske... Ja sam bio na sud 70 nešto puta, ja sam vjerovatno jedan od ljudi koji je bio više nego svi zajedno na suđenjima. Ali pošto ja nisam čovjek iz tabloida, ja nisam čovjek koji... Nisam Veran Matić, ja nisam čovjek iz Cinse i Nunse, jer mislim, onda bi se cijela međunarodna zajednica digla na noge i sve ostalo. On je tako da ostalo u krugu naših prijatelja. Dakle, ja sam to plaćaš ovako i da to malo za niko ne zna, sem čitalaca, tako da je to ugašeno. Tako da je to ugašeno i onda firma otišla u stečaj. I evo sad smo to polako pokrenuli, ovo nešto malo drugačije, da pokažemo da postoji način da se to, da postoji i ovakva vrsta novinarstva, da postoji i ovakve, ovaj regionalni portal koji se bavi na isti način Srbijom kao i Hrvatskom, kao i Kosovom. Prema tome, sve te zemlje mi imaju isti značaj u mojoj vizuri. Ne bavim se dnevnim vestima, dnevnim, sem ako nije neki čovjek, neki veliki događaj. A bavimo se i kulturom, i društvom, i entertainmentom, i događajima retro, i šta znam. Bavim se svim stvarima koje zahtevaju inteligenciju i zahtevaju, kako im kažem, jedan osjećaj
da čovjek pravi nešto i da piše nešto što je inteligentno, razumno i što može da ostane, da se čita ne samo danas, da se čita i kroz neko drugo izvesno vreme. Sve ovo, kad vidite već sutra, sve je obajato, možete da pakujete ribu i meso unutra, tako da to više ništa od toga neće ostati. Hvala puno. Molim. Petar Luković vam ponudio malo drugačiji pogled na svakodnevicu. Hvala mu na tome. Petar Luković, glavni urednik XX magazina i Irina Veljković bili u predstavljanju.